Sine, šta radiš ti to? S čim se to igraš? Ma baba, ovo je spiner. Ma kakav sine spider? Zašto ti to služi? Pa kad je dosada, uzmeš ovako i vrtiš. A tako znači, sine. E, sad će ti baba pokazati svoj spider. A nemoj sre da ga i ti imaš. Ma sine, bolje je od tvog 100 puta. Sve moje babe, jes moderna. Dajde, a taj tvoj spider. Evo, pravi spider, zavrde ga. Zavrti pa ćemo pat pa da ja popijemo. Sine, ostavi taj telefon, vreme je da kreneš u školu. Ma šta ne, Šuško? Hoću da igram igice! E sad ćemo vi to, Šićuško. O Šićuško! Nama me je tu će da u školu! Nama, kreni! Ma gdje se ovaj mali sakrio? Možda je ošao u školu? Ma šta se ovo čuje? Aha, ja sam te ciznu! O, gdje je ovaj čovjek, braćo? Hajde, halo, ljudno! Upšao se živ. O, i učelo nikad. Nije mogu, znaš od kad je unut kako sam ja stigu. O, ja moram već se tle. O, alo, gdje ćeš ti ured? Hajde, ured. Upšao se moram. A, i mi čekamo. Isto. Inako. Alo, gdje ćeš ti ured? Hajde, ured, vi niste normalni. Šta je s vama? Alo. Aj, voz me u bolnicu! Jel, prva bolnica u Bugoj! Aj, boli, boli! Šta si jeo? Ma sve sam eksiro što je bilo u pekari! Kažem, nemoj toliko jesti! Gde stan u pičku matern, gde stani, gde voz brže! Pa ne mora na nek četere se jeo ide! Pa gde stan, ja ću izać, ja mogu pješce brže! Ti nisi normalan, džubre jedno, odvratno! Nikad mi s tobom u život neću ići! Te, ovo mi ovo nije normalno nikako. Sini, šta ti to radiš? Koliko je 2 plus 2? 2 plus 2... 2 plus 2 je 5. Nije! Kako nije? Nije, rek 4. A vidi, baš je 4. Ti je glup.